Ej! Gdje si, ljubavi? Gdje je moja omiljena glumica? Eto me. Kako je bilo? Nisam prošla. Kako? Pa nemam pojma, valjda nisam bila dovoljno fokusirana i sve to, ne znam. Nema veze. Slušaj, imam plan, dolazim večeras u Beograd. Stvarno? Da, hoću da me malo tešite. Okej, hoćeš sad da pričamo ili kad stigneš? Ne, pričat ću ti sve kad dođem tamo. I plus, Jovanin je rođendan, tako da hoću da iznenadim i tako. Okej. Hoćeš spavaš kod mene, u mom stanu? Neću, slušaj, hoću da vidim tvoj stan, ali spavat ću kod ujak. A što? Pa imamo neke porodične probleme, pričat ću ti sve kad dođem. Bit ćemo svi zajedno ko u Sarajevo. Da! Joj, koliko ti se radujem. Ajde, ljubim te puno. Ljubim te ja, vidimo se uskoro. Ćao. Sjetila sam se Jovanu. Kako se ona napila. Pijano djevojče. Dobro, nema veze, samo me brine što se ne javljam. Ne, ona spava sad. Sigurno. 100%. Nije negdje zalutala. Ukrala je 2 čaše iz kafića. Pa nemamo mi čaše kuće. Ja mi se izvinjavamo za Bog ponašanja. Nećemo prospati. Mi smo baš odgovorni ljudi i hvala ti što si nam dozvolio da pušimo cigare u auto, zato što si ti car. Hvala ti. On je pravi car. Ti si car, kako ti u stvari radiš na taksi? Ti treba da caruješ. Makedonsko devojče. Kitka Šarana. Dolazite iz Makedonije? Devojka. Da, dolazim iz najlepše zemlje na svetu. Pa otkud vi iz Makedonije ovdje kod nas? Došla sam da posjetim drugu najljepšu zemlju na svijetu. Koja je prva, koja je druga? Volontira na festivalu. Pere, pegla, kuva. Lepo izgledam ako se okreneš ako znaš je. Možda ti sreća sedi iza leća. Okej? Tu smo. 14. Dođi da pleše. Tiho. Previše alkohola. Ne u tebi, u parfemu tvom. To je moj parfum, samo specijalno. 70% alkohola.